Tradicija. Reč koja je tako često eksploatisana, a u stvarnosti malo komari za nju. Srpski narod, jedan od najstarijih u Evropi, ima tako divnih starih običaja koji prete da ih veo zaborava zauvek pokrije svojim plaštom. Tako je i sa prelom, koji se vekovima održavao u našim seoskim domaćinstvima širom lepe Srbije. Žene su pripremale vunu da bi svom domaćinstvu vredne ruke naših baka i prabaka pripremile nove džempere, prsluke, čarape, kape i bog zna šta još. A muškarci su dolazili na to dogovoreno mesto u kuću domaćina koji je prelo organizovao da bi pričali, pevali, šalili se, da bi njihovim lepšim polovinama lakše bilo da rade. Znalo se i kolo zaigrati onako spontano uz frulu, a i najmlađi tu negde sa strane gledali su šta to njihovi roditelji rade, tako da jednom kada odrastu znaju šta im je činiti. I to je tako vekovima teklo. Bez televizora, računara, muzičkih linija, naši preci znali su da spoje lepo sa korisnim, a boga mi na prelu neka neudata devojka znala se zagledati u svog budućeg dragog. E, stari dobri običaj. Zlatne ruke, udruženje vrednih žena iz Ljiga i okoline na čelu sa Stojanom pokušavaju da sa svojim aktivnostima mnoge lepe običaje otrgnu od zaborava. Tako i ova veče organizovano u domaćinstvu Mire Savić iz Dića bi pravi mali istorijski čas za sve one koji o prelu malo ili skoro ništa nisu znali. Mesečina, ja zovem prelo. Mesečina, ja zovem prelo. Nije došlo moje luče belo. Nije došlo moje luče belo. Tu dve televizije pored naše, predstavništvo RTS-a iz Valjeva, jedna televizijska stanica iz Sarajeva, i tako uz podsketanje vatre mogla se čuti pesma. Nasta Čarolija. Slikom i reću vrati smo se u neku drugu Srbiju koja više nema. U Srbiju koja materijalno nije imala mnogo, ali koja je imala dušu, srce za sve ljude dobre volje. Ima jedan zastru kajmaka, a on je sa Subora, star je jedno 5-6 meseci, valja za cicvar, valja za kačamak, pa ovaj zastru poklanja vam sa sve ovim torbakom. Ali moramo da vratimo tu poslednju. Ne, sve vam poklanjamo jer mi smo dobre duše, a tako smo vaspitani da putniku, namerniku uvek nešto ponudimo. Težak je zadatak zlatnih ruku. Istine radi, one su to same sebi nametnule.
da pokušaju koliko je u to današnje vreme moguće sačuvati od zaborava tako lep običaj kao što je prelo. Mi se bavimo zadne ruke, stara srpska jela sačuvana od zaborava, ali ne radimo samo ono, znači radimo sve. Da održavamo radionice gde da naučimo decu da jedu zdravu hranu, gde da spremamo, da znamo dete da uradi nešto na sebe, a ne da zna da ne zna ništa, ovaj naš kraj još nije iskvaren. Osmesi svih prisutnih tokom i na kraju prela dovoljno govore da su na pravom putu. Da li ćemo im pomoći? Ne samo zbog njih i nas, već zbog svih onih koji dolaze i onih koji će tek doći. Srbija mora vratiti svoj identitet ako misli da preživi ove teške dane. Tmurni oblaci su se nadvili nad našom lepom zemljom, ali kako su se ti teški oblaci nadvili, jednog dana će oni i da odu, a mi smo tu da im pomognemo da malo promene sredinu i odu negde drugde gde nisu tako dugo bili. Srbija je u prošlosti imala i većih iskušenja, pa ih je prebrodila. A da li će danas? To sve zavisi od ljudi koji u njoj žive. Svako neka da svoj mali doprinos, pa će biti dobro. Vera nas je održala, njoj zi hvala, kako naši stari pričaše. Sa Hristom i tri prsta ne odrekli se časnog krsta. Sa čašom vina u ruci živeli odrasli i unuci. A da li te vere imaju i u sadašnjim generacijama? A ako vi imate želju da organizujete prelo u svom domaćinstvu, pozovite nas, mi ćemo sa zadovoljstvom doći. Ja volim prelo jer je dobro i tako znam kako su druge žene radile nekada. Evo ja sad držim vunu za motanje klupka i za pravilne čarke. Mesečina, ja zovem prelo.